Znači, da mi objasniš gde su četiri klima uređaja odozdole. Nema pojma, nahranila su puževe. Nahranila puževe s klima uređajima, što? Da im bude ladnije preko leta. Pozdrav svete! Dobrodošli u Ark sa Comijem i Macolom. Gde su mi? I Veme. Šta radiš? Što si lepa, šta sam te ošišala! Daj bre, Comij, bre! Deriš te jedno bezobrazno! Znaš kako sam lepo imao frizuru? Marš! Samo da znate, Comije i Miglice. Šta ti je to na glavi? Dođi vamo. Da vidim tu. Pa Dodorek. A prenela si skin! Stani da vidim. Kako si to uspela da uradiš? Ovo je uspela. Zale, gledajte. Razno to mi kako kiša. Jo, što su ti lepe krave! Su... A šta ste ih šišaš sad? Pa ne može da im bude ladno! Ma baš me briga! Ne, ja naučica, ja naučica! Šta ti trebaju? Šta ti... Sam čuo da si rekla pare neke. Ej bre, ti si sve oči šišala, alo bre, šta će ti očija vuna? Alo? Šta će mi da napravim lepe šalove, pa? Šalove, u sred leta, temperatura nam ovde 20 stepeni, ti će pravi šalove. Kako me briga? Uglavnom, deco draga, pre nego što nastavimo današnji klip, želimo da vam se zahvalimo za svaki like, share i subscribe. I hvala vam što nas podržavate, jel tako, Comi? Tako je, draga. Tako je. Inače, još jedna veoma bitna stvar. Kao što vidite, mi ovde imamo naše dinosauruse. U narednim epizodama nastavit ćemo sa izleganjem dinosaurusa, a vi ćete dole u komentarima da nam predlažete imena za iste. Tako, tako. Što se tiče prošle epizode, znači, izabrali smo ime za puža. A ime za puža, kao i onoga koga smo odabrali, reći ćemo u sledećoj epizodi kad budemo završili zid zaslužnih moćnih rangera ovde na Ragnarok mapi na ovom serijalu, odnosno na ovome serveru. Pa to vaneš, koliko sada imamo vune? Šta će nam vunica? 200 vune i 69 komada. Dobro, jel mi možemo sada... Dobro. Jel mi možemo sad da izležemo ova dva reksa što sam teo da izležemo? Ma naravno. Odlično. Znači, deco, mi ćemo sada izleći dva T-reksa. Postavit ćemo jaja ovde. Evo, jajca su tu. Znači, izlećemo ih... Ovo će biti level 80, a... Ne, Milice, ne, nemoj da pričaš nešto što ne čitaš. Znači, piše lepo. Znači, jedno jaje je dobijeno 262. i 261. level, a drugo jaje je od... 242. i 281. levela. Znači, ova dva reksa će se izlegnuti... Ali gore piše koliki će level da bude. Ne, ne piše koliki će level da bude, nego piše ko je izbacio jaja, a to sam izbacio ja. Uglavnom, poenta cele priče, ovi reksovi će se izleći za nekih... neće se ni izleći. Neće se ni izleći zato što je neko... nemamo klima uređaje koji rade. Nemamo klima uređaje koji rade! Gde su nam klima uređaje? Ma to... Gde su mi klima uređaje, Milice? Gde su mi klima uređaje? Gde su mi... Čale... Nemoj ti meni, Čale! Nemoj ti meni, Čale! Gde su mi klima uređaje? Čekaj samo da... Šta? A umošno što se ovde brineš da izležeš, to kao samo ne slomiš, umoš dinosaurusa, ispečeš ga na rađan i jadeš. Milice, jel ti mene zezaš? Jel ti mene zezaš, dete drago? Jel ti mene zezaš? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
srušila klima uređaje. Da li si ti normalna? Ja! Hladno pivo prose jede ražnju. O, hladno pivo. Da li znaš šta se događa kad izbaciš jaje napolje da stoji, a kad nema
klima uređaja ili vatre da se inkubira. Jaje propada. Znači, pa, da mi objasniš gde su četiri klima uređaja od ozdole. Nema pojma, nagradila se puževe. Nagradila puževe s klima uređajima, što? Da im bude ladnije preko leta. Da, da. Ajde, hop. China number one! Katama! Ne dire, Argentavi se, trebamo rekseve da izležemo, bre. Rekseve, rekseve. Što mi se događa? Ja možemo mi da napravimo taj klima uređaj ili ne možemo da napravimo klima uređaj? Što bi rekao... Dušo? Ali ja znam da trebamo... Ovo više ne sme da se dogodi, da znaš. Ne smeš da... Ali neće pužu biti ladnije ako mu ubaciš klima uređaj u inventory. Neće! Ne radi to tako! Ne radi to tako! Ali pogledaj ovog velikog fronta koji sada možemo da ga cijemo. Majko mila! Ljudi, da postavimo ove klima uređaje... Piši mi tamo. Gledaj generator! Gledaj generator kako je pa radi ovo uopšte. Kako smo ih glupo postavili? Znači, ne verujem. Ajde, probamo. Tišina, tišina, tišina. Da vidimo sada. Jesi inkubira, čuti. To! Znači, za 6 minuta, a ovaj će biti za 4 minuta. E, idi u frižider, uzmi med i ubaci med u dadilju, brzo, ajde. Pa jubre dadilju. Dadilja, evo je dadilja ovde, znači uzmeš med i ubaciš med u nju da je uključim. Ajde, brzo. Jasno. Brzo! To mi kaže, to! Mo, odi, u trećem. U trećem frižideru, alo! Skini tu čubu sa glave. Gde sam uzela med? Da sam je. U dadilju ubaci, brzo. U koju dadilju? U ovu prokletu dadilju. Dolazila. Da, ta je tu dadilja naša, prokleta dadilja. Jesi ubacila? Ne, dalje ubacila. Lepa nam ova jajca, mnogo mi lepa. Mnogo mi lepa! Sada, sad je stavim da... Ok, sad stavim ovo A, S, I, L, V, A, S, E. Activate, da, klikneš na activate i to je to, da. Da imam, beš da imam. E, i možeš da uzmeš ovaj džavo ovde. E, brate mili, brate moj! Joj, znate što sam ja jednom uradila? Namestila sam ovako okrugao, krugao cijelo ove naše baze, gde i niko nije mogao da uđe sve dok nas koje nije sredio. Nego, daj ti blago tati, ako nema leba, ima meda, daj ti blago tati da... Da mi malo pravimo narkotike. Da ti malo praviš narkotike. Treba će nam nešto da te imamo. Sigurno, beži da prođem. Pomeri se, bre! Slušaj me dobro. Jaje mi sa Lego. Mrdni se da izađem. Ne budeš se... Majke mi ću da ti kikujem sa servera. Uopšte se ne zazim. Taj Dodorex ti mnogo lepo stoji na glavi! Ja vidi... Jo! E, ima ladna voda. Ima ladna voda. O, što volim, da popijem ladnu vodu, gde si? Pomeri se! Bre. Ostavi kuku, milice, milice. Batali jaja će da mi se izlegnu, bre! Pa što ovde ne ulazi? Beži, beži tamo, ostav. Beži tamo, treba da meso, bre, za jaja, bre! Pomeri se! Pa evo, pomerila. Skini mi tu kuku i idi donesi meso za reksove, bre! Pa gde? Idi, uzmi pticu i ubi nešto i donesi mi meso za reksa! Ja ću da pazim, ti idi sam, ja sam, ja pazim. Ok, hladnoća je ok. Koja bre hladnoća, pridi, nađi jaja bre. Nađi meso. Znaš. S kim se ja? Brzo da se zengu, ajde brzo! Evo ga ovdje jedan pronto veliki, pa ubi njega. Ovo
Šta neće? Gde mi je sedlo, sergent Avis? Nemam pojma. Vidim nekog nadu. Zašto ja ne mogu da jašim dinosauru sa mogu? O, to ni ja ne znam. Znaš, i ja sam pokušala. A, verovatno zato što nema sedla na sebi. Ili ima sedlo? Ima sedlo. Zašto ne mogu da jašnem dinosaurusa? Nemam pojma. Šta su radili, bre? Gle, ne mogu da jašnem dinosaurusa! Šta ste radili, bre? Šta ste radili, Arku? Čele, bolje požuri. Jedan ima 42% da se zgledu, a drugi samo još 3%. Šta su... Jesi izlego? Ne, sad ću. Evo ga! Odlično, imprintuj ga, čekaj. Beži, bre! Ups, ups, ups. E sad ga je sam. Beži, beži da mu da meso. Beži, beži! Gde je? Evo ga! Dava mu meso. Dao sam. I kako ne možemo da osedlamo dinosauruse? Ajde, budi tu, sad ću da dođem i dubijem nešto. Evo ga, Bronto. Budi tu! Okej. Jesi i drugi isto od... Ne, evo sad ću da pojim. Evo samo još... još ona i... Ovo je nečiji dinosaurus kod naše baze. Jeeej! Daj meso, daj meso! Čele? Molim, šta je? Koji? Ovo je bili T-Rex. Koji? 235. Odlično. Da će i moj uskoro. Idem. Stižem, stižem, evo uzu sa mesa. Mama, ne diraj mi knjige, trebaju mi. Dolazi vamo. Inkubaciju. Koju inkubaciju? Su se izlegli, a? Ne, sad se još jedan. Odlično. Da vidimo, beži. De, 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 de. Maš, ovaj, to je moj. Dobro, beži, idemo. De je dinosaurus? Evo ga. Pa pomeri ga odatle, nek te prati, povuci ga malo nazad. Povuci ga nazad, nek te prati. Ne, ne! Ne, bre, budalo! Ma ne, to da radiš! To rekao si da... Pa petale, glupa si, glupa si kao noć, ajde majke ti, znači... Da ga pozoveš, da mu fičukneš na slovo T, ne da ga gađaš sa kukom! Klejmovala! Jesam. Ne, nisi ga klejmovao! Ne gađaj dinosauruse sa kukom! Pomeri se tamo! Dimo, šta smo dobili? Dobili smo jednog maila i jednog... Šta je ovo gore? Dva maila smo dobili. Dva maila. Dva maila. Znači, da, po, Milice, ajde pomeri se da pokažem deci. Pomeri se. Ajde se. Znači, ljudi, koliko ona ume da bude naporna, to je neverovatno. Znači, ok, ti želim da izgledamo. Da vidimo šta imamo od... Statistika. 235. level Rex. Šta ima? Ima mnogo health-a. Mili damage mu je 319. Stamina mu je dobra. Ok, mutacija nema. Ancestors, ovo su mu preci. Znači, s ovim Rexovima ćemo da radimo neke mutacije, pogotovo s ovim 235. levelom. Ovaj 219. I nije nešto. On ima malo manji mili damage. Da.
isto mutacije nema. E sad, šta ćemo da radimo, draga deco? Sad ćemo mi prvo da kažemo Comiju da je jako nekulturno, zato što priča dok ja pričam. Sad ćemo ova dva dinosaurusa, Milice, nemoj da ih vučeš na sebe, zato što ne znaš šta trebaš da radiš! Zadnji put ti kažem, bacit ću te sa servera, kunem ti se. Ajde, prekini sa glupostima više. Šta je to? Šta je to? T-rex. Da, mali T-rex ide, beži, pomeri se, pomeri se! Znači, sad ćemo ove reksove da povučem. Pomeri Argentavisa, Milice. Pomeri Argentavisa! Znači, ovi reksovi mora da se povuku ovde. Mora da se povuku ovde da bi se mogli imprintati u dadilji. Ali očigledno da je to malo zajebano, zato što im je following distance na high. Tako da mora da ga stavimo na... Lepo izbacila. Šta sam radio? Ne kažem tebi. Nemoj! Što radiš me ti budalo jedna? Ja zovem svog. Ma nemoj, mora da bude tu kod dadilje, nemoj da ga šetaš bre. Pa evo, vučem ga kod dadilje. Dosta bre, dosta. Idi uzmi meso i napuni hranilicu sa mesom. Idi napuni hranilicu sa mesom! Koju bre hranilicu sa mesom? Aj, gdje je mesom? Prvo trebaš da ga zoveš i da mu skineš mondering. Drugo, ovdje imaju da mu kakate kobice, a treće, ja da pravim da li ima meso. Uglavnom ljudi... Kako oni mogu da jedu pečeno meso? Nemoj da jedu pečeno meso kad mogu da jedu obično meso. Uglavnom ljudi, ako vam se video svidio, lajkujte. Ako nije, nemojte raditi ništa.